I kad me udara, udara na zemlju obara, jako krišom pogledam u stranu. I pozdrav svima ljudi, opet sa vama dva teškaša, dva klikeraša, krenuli su u novu epizodu Naruta, drugu po redu. U prošloj epizodi vidjeli smo kako je Naruto spasio svog učitelja i kako ga čeka sjajan put, kako će da prevaziđe sve. A vidjet ćemo šta ova epizoda donosi. I idemo ljudi u reakciju. Ne znam fotograf. Zašto li se slikao? Za liču kartu. Ovo je Naruto, samo ako može nekog da zezne. Rava je bitanga. Evo moj slik. On se smije, briga njega. I na kraju ovo smisli. Slikaj se ponovo. Ne možemo da prihvatimo ovu sliku. Neće ponovo da se slika. Tvrda glava. Evo ga. Evo ga. Džabe on čica. Želiš da ti se traka u propasti, ali tvoja fotografija koja treba da ti identifikuje na njoj izgledaš kao klovn. Ona je za ninja treninge i misije koje su presudne za tvoju budućnost. Pogledaj ovu fotografiju, čak ne može da se kaže ni ko je na njoj. Pa dobro, kako bi ja mogao da znam sve to u svakom slučaju? Ko je onaj? Starče, izazivam te! Pobedit ću te i postati peti Hokage! Ovo ti zjec. Moj unuk, još jedna glavobolja. Unuk. Nešto me je zaplelo! Da li je uvaženi unuk dobro? Kako mogu da odgovor? Niste imali nešto da se zapletete prilično i ravno. Ko je ovaj klinac? Dobro, ti si taj koji me je zapleo! Sad se pobio. Sad kaj ga šine na ruta. Mori ga. Mami, ne tako se. Sad će da viš. Znao sam da će da ga širi. Ti pokaže Naruto pravac. Slušaj pažljivo. Ti si uvaženi unuk uvaženog trećeg Hokagea. Ne možeš dozvoliti Pedriku kao što je on da te uvuče u tuču. Što je brlja. Ovaj dosadan koliko probi. Zahvaljujući mojoj velikoj veštini, mogu te lako uvrati do vrha, ali moraš uvek da se držiš blizu mene. Uvaženi unuk me je razumeo za me. Odja. Gdje li je sam otišao? Mislim da je patio Naruta, ali nemam pojma gdje su otišli. Sad će ovaj da ga prati, evo. Odustani! Video si me
vrijeme kako se krijem, ha? Znači, glasine o tebi su tačne, dobar si. Dobro, ja ću biti tvoj učenik, a ti moj trener. Što? A kasnije moraš da mi pokažeš tehniku koju si pokazao mom dedi Hokageu. Ovo je neka sala, zar ne? Ne, treba mi novi trener. Molim te, šefe. Ha? Šefe? Ova laskava. On nisam vidio da neko nekog bije i poslije da mu traži da mu bude trener. Ovo je cirkus. Slušaj, ti hoćeš da budeš ninja? Onda veruj u to. Derle, moram da prvo pokažu pravac. Svoju mačku? Mačku? Rekao sam svoju mačkru. Šefe, mislim da pričate o čakri. Ja sam joj mene, prave ninja kažu mačkra. Stvarno? Nisam to znao, to je tako cool. On ne veruje sve što mu kaže. Objasniću ti šta je to mačkra. Elementarna životna energija koja se koristi da bi se izvela neka tehnika. Ninja veština kombinuje energiju iz svake ćelije u telu sa mističnom energijom koja se pojačava treninzima i iskustvom. Kada se dve čakre spoje, specijalni znaci rukama dozvoljavaju ninji da kombinuje njihove energije za napredne tehnike. Prestani! Pa ti si čitao sve to! Hej, možeš da brbljaš o ninja tehnikama koliko god hoćeš. Ipak se sve svodi na jednu stvar. Na šta? Ne mogu da bi rad i pekiju. To su dve stvari, ali okej, uz tebe sam. Dobro, Konohamaru, sada ću te staviti na velike izmušenje. A to je Konohamaru. Dobro, da počnemo. Pokaži mi transformaciju. Pa njemu se zove epizod. Veruj u sebe, pokaži šta možeš pa idemo na sljedeći nivo. Dobro, naravno, ali šta da se pretvorim? U nju. Da, eno, pretvori se u nju. Nema problema, krećem, šefe. Transformacija. Dakle, je li ličim na nju? Ja. Još i bradlo. Granik. Naruto da bi ponosao. Kada se budeš pretvara u mene, inače me malo slađam. Ćao! Ona je strašna! Ti si to uradio, zašto sam ja dobio batine? Okej, sada ćemo istraživati devojačku lepotu. Devojačku lepotu? Dobro, šefe. Kratki prekid. No. Ovo je posljednja stanica, tako da... Spravi se, molim. Sve od sebe, bavim sebe. Opet. Opet da probaju da uđu. Još jednu turu. Pripremio sam te da naučiš seksi tehniku. Veruj u sebe, samo treba da vežbaš. Vežbam? Naravno, šefe! Trik je u tome da staviš sve obline na pravo mesto. Spreman? Spreman, šefe! Transformacija! Što misliš? Naprede. Ne, ponovo! Rukom! Ja, ovaj ih traži cijel dan. Njegov zli plan. Gde su otišli? Ja sam Johnny, ninja najvišeg nivoa i elitni trener budućeg Hokagea. Svaki pažavnik koji se zalipi za mog studenta, bit će smrvljen. I, možeš li da mi objasniš tvoju obsesiju, dedo? Moj deda me je nazvao Konohamaru. Po drevnom imenu sela, sve što vide je uvaženi unuk Lorda Hokagea. Niko ne zna ko sam ja. Ne mogu to da podnesem, kao da sam nevidljiv. Ili da ne postojim. Mrzim to. To je razlog. Moram da postanem Hokage sada, da bi ljudi znali ko sam. Osvesti se! Misliš da će ljudi da prihvate klice kao što si ti? Ha?
Dete ne može da postane Hokage posle dan, dva. Šta? Nije to tako jednostavno. Stalno govoriš Hokage, Hokage. Da bi stvarno bio Hokage, znaš šta ćeš morati da uradiš? Šta? Šta treba? Morat ćeš da pobediš mene u borbi! U pitanju je Naruto. Da li je ponovo predao fotografiju? Znate, očitao sam lekciju uz Knedle pre neko veče. Ali i dalje je jako srećan što je postao genin, ninja učenik. Misli da će to promeniti stvari, da će ljudi početi da ga poštuju. Plašim se da se njegov san neće ostvariti. Ljudi se ne menjaju tako lako. A? Devetorepa lisica je još u njemu. To ne znaju svi, naravno. Samo oni koji su se borili protiv zveri pre 12 godina znaju istinu. Naredio sam da niko ne sme da priča o tome. Čak i oni koji samo šapnu nešto o tome bit će strogo kažnjeni. Današnje deca ne znaju ništa o Narutovoj vezi sa tom zveri koja je uništila naše selo i zamolila sve pobila. Dokle god deca nisu svjesna toga, za Naruta ima nade da će biti prihvaćen. To je bila želja četvrtog Hokagea. Pre nego što se žrtvovao da nas spase, tražio je da kad odraste Naruto, bude smatran za heroja. Zadržavajući duh lisice u svom telu, Naruto je spasao selo. Zato je on... Znači, čim se rodio, nažalost, ubacio je na lisicu. Ljude pokreće strah. Mnogi misle da bi zver mogla da preuzme Narutovo telo. Neki misle da je on zver sada. I njihova deca osjećaju njihov strah. I mržnju. I zato se okreću protiv Naruta. Ova ih još traži. Našao sam vas. Naši. Devetore lisica. Sad, gledaj, pokret. Svi me tako gledaju. Mrzi ga. Dakle, ako je uvaženi unuk završio, vreme je da idemo kući. Nema šanse! Učiš kako da pobedim svog dedu da bih mogao da dobijem titulu Hokage. A sada nemoj da mi staješ na put! Hokage je više od običnog borca. On mora poznavati vrlinu, čast, mudrost i mora biti meštar 1000 tehnika. Ti čak ne znaš ni jednu. Transformacija! O? Zdravo, sviđa ti se moja tehnika? He, on nije poražen! Kako je to? Skandalozna vrsta tehnika! Naučio Naruto njega. Hvate se pogrešan društ. Molim častu puru kada prekine odmah. Ne, mi toga niš. Sad će Naruto i ovoga da pobi. Ajpa neka bijelo. Evo ga, fight. Sad će se rokat. Naruto da se učite. Sad će da briše pod Naruto. Inače, ne postoji jednostavan način da se postane Hokage, veruj mi.
ti misliš ko si da mi držiš takvo predavanje? Sam si tražio, neću više da budem tvoj učenik. Od sada, mi smo rivali. Sve jedno ne mogu da budem tvoj trener, jer od sutra počinjem napredne ninja studije. Ali prihvatam izazov. Jednog dana borit ćemo se za titulu od Hokage. Huh? Hajde onda da se obojica radujemo tom danu, Konohamaru. Dobro, makar je naučio ovaj mali seksi tehnik od njega. Ako ništa drugo. Tamo još toga. Ima sada nervira dedu. Da ga precrknja, će dobije infrakt. Konačno, najzad je na putu da postane pravi ninja. To je to. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Upoznali smo druga epizoda. Upoznali smo ko je Konohamaru. Vidjeli smo kako ga je Naruto naučio seksi tehnikom, ima da nervira dedu, ima da precrpljava čovjek. I Naruto je dobio novog rivala, pa ćemo da vidimo šta će u budućnosti da bude. Vidjet ćemo šta će da bude u trećoj epizodi. Budite zdravi, pravi i veseli. Pozdravljaju vas dva teškaša i dva klikeraša. Pozdrav ljudi.